kad vam se zmija uvuče u kuću, treba jedna teglica. Teta, dođi pile moje malo. Vi kako si na kostreši. Hoće da bode jebote. Će da bode. Mozak Boga mi ćeš ti da poludiš i kad odustanu svi drugi. Sad beži tamo. Možeš da bežiš, ali džaba džaba. Ajde, uđi lepo u kućicu. I kada upadneš u zamput uši pražu. Lepo je zmiče ušla u kućicu. Sa sve repića. I mi smo je sad zatvorili. Nadam se da smo je zatvorili. Evo je. Naša je. Eto. Problem rešen. Sad šta raditi sa istom? Izbaciti je napolje. Evo je. Eto. Selfie sa zmijicom. Smo lepi? Lepi smo. Sa zmijom. Sad ćemo mi nju da izbacimo napolje. Njoj nije mesto unutra. Sad imamo mali problem, možemo da otvorimo poklopac, a ona je okrenula glavu ka poklopcu. Ovo je drugi put, inače, kako zmiju izbacujem iz kuće. Evo, neka ide ona lepo u prirodu nazad. Ajde. Pa ajde sad bre, nećeš sad, sviđa ti se u tegli, ajde bre. Evo je, izašla je. I ode ona u šanac. Dobro. Nemoj mi se vratiš nazad, čula?